Pirotsko jedinstvo seriju dobrih igara nastavilo je i u susretu protiv Brodo Remonta. Iako su svoj meč 13. kola zone istog kao domaćini igrali na neutralnom trenu u Beloj Palanci, popularni novomalci u potpunosti su nadigrali ekipu iz kladova i zabeležili sigurnu pobedu 3-1. Prvu priliku na utakmici imali su gosti. Babucić je posle kornera pogodio stativu. U nastavku dominacija jedinstva. U 12. minutu poslednog prekida Đorđević postiže gol glavom za vođstvo naše ekipe 1-0. Sredinom prvog poluvremena odličnu asistenciju Kostića iskoristio je Milošević i povisio na 2-0. Istigrač u 32. minutu svojim drugim golom razrešio je sve dileme oko pobednika. Jedinstvo je u drugom poluvremenu moglo da deklasira protivnika. Od brojnih prilika izdvajamo situaciju iz 70. minuta kada je Petković bio u oči oči sa golmanom Radićem. Kazna za promašaj stigla je u 83. minutu. Posle opravdano dosuđenog penala, Babucić je sigurno izveo kazneni udrac. Đorđević na drugoj strani pogađa Prečku. Ostalo je jedinstvo Brodo Remont 3-1. Bila je dobra utakmica, ispoštovali smo dovolj iz sačuvanice. Od početka smo ušli jako agresivno i bukvalno rešili utakmicu upravo po vremenu. E, ovo vraća sigurnost u vaše redove, sada već može da se igra mirno. Tako je, tako. Iz utakmice utakmice smo sve bolji i vidi se napredak. Vrlo važna pobjeda, pre svega teo bih da čestitam moje ekipi i mojim saigračama na baš, baš dobroj borbi dobra tri boda za nas, gura nas na sredinu tabele i nadam se i u buduće da ćemo da radimo dobro i da nastavimo sa pobedom. Mnogi su vas podcinjivali, pokazali ste da niste zaboravili da igrate futbol. Tako je, uz dobar rad, dobar trening, nastavlja se dobra borba na terenu i to se sve prenosi na terenu kao i naše nove pobede. U narednom kolu jedinstvo gostu ekipi Balkanskog. Zbog vanrednog stanja u Dimitrovgradu, meč će se igrati na neutralnom terenu u Beloj Palanci.